veče i dobrodošli na premijeru. Danas naši glagoli idu u bioskop, tačnije na kraj rečenice. Ali, da bi tamo seli, većini treba ulaznica. Ta mala ulaznica se u nemačkom zove zu. Međutim, Postoji VIP lista glagola kojima ne treba karta, oni ulaze besplatno. Ko su oni? Prvo, najvažnije VIP pravilo. Posle modalnih glagola infinitiv nikada nema cu. Zatim, glagoli percepcije. Videti, čuti. Treće, glagol ići u kombinaciji sa slobodnim aktivnostima, kao što su ići na plivanje ili ples. I specijalni gosti. Glagoli lassen i bleiben. Svi oni šalju drugi glagol na kraj, a da on ne mora da kupi cu ulaznicu. Slušajte. Ich kann gut schwimmen. Ich sehe die Kinder spielen. Wir gehen heute Abend tanzen. Er lässt sein Auto reparieren. Zlatno pravilo. Ako prvi glagol u rečenici nije na VIP listi, u većini slučajeva će tom drugom glagolu trebati cu ulaznica. Ko je to? Naprimjer, glagoli namere. Pokušati, planirati, početi, prestati, zaboraviti. Zatim, fraze sa glagolom haben i imenicom. Imam vremena, imam volje. Ili bezlične konstrukcije sa pridevima. Teško je, lako je, zabranjeno je. U svim ovim slučajevima, glagol na kraju rečenice mora dobiti kartu cu. Evo primjera. Ich versuche Deutsch zu lernen. Hast du Lust, ins Kino zu gehen? Es ist nicht leicht, eine neue Sprache zu lernen. Es ist verboten, hier zu parken. Dobar dan, ovde uprava bioskopa. Obratite pažnju na dva specifična gosta. Glagol brauchen, trebati, se ponaša skoro kao modalni glagol, ali on zvanično zahteva ulaznicu zu. Formalno i gramatički tačno je reći du brauchst das nicht zu tun. Ne treba to da radiš. Ipak u opuštenom uličnom govoru Nemci ga tretiraju kao VIP i često izbace zu. Formal, du brauchst das nicht zu tun. Umgangssprache, du brauchst das nicht tun. Drugi važan gost je glagol scheinen, činiti se. On uvek mora imati zu. Čini se da je umoran. Slušajte. Er scheint müde zu sein. A gde tačno cepamo kartu? Kod običnih glagola cu stoji direktno ispred infinitiva. Ako glagol ima razdvojivi prefiks, ću se kao klin gura tačno između prefiksa i osnove. I sve se piše kao jedna reč. Anzurufen. A šta ako imamo gomilu dodataka? Vreme, mesto, objekte. Primenjujemo Žikino sendvič pravilo ili pravilo tegle. Cu plus infinitiv je poklopac na tegli. Sve ostalo, kome, šta, kad i negacija nicht, moraš da ubaciš u teglu pre nego što je zatvoriš sa cu. Vidi kako. Ich verspreche nicht zu spät zu kommen. Er hat versprochen, mir das Buch morgen zu geben. Ruf mich an. Ich versuche dich anzurufen. Ponekad cu dolazi sa partnerima ispred zavisne rečenice. Imamo 3 takve konstrukcije. Kombinacija zu znači da bi ili u cilju. Anstatt zu znači umesto da. One zu znači a da nisam. Ali slušajte najvažnije pravilo B1 nivoa. Zu smete da koristite isključivo ako je subjekat u obe rečenice isti. Ja učim da bih ja radio. Ako su subjekti različiti, na primjer, ja učim da bi deca bila ponosna, zabranjeno je koristiti zu. Tu morate iskoristiti veznik damit i običnu zavisnu rečenicu. Nema kompromisa. Gleiches Subjekt. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu arbeiten. Verschiedene Subjekte. Ich lerne Deutsch, damit meine Kinder stolz sind. Er ging, ohne Tschüss zu sagen. Žikina zamka broj 1. Da bi rečenica zvučala dramatičnije, Nemci vole da ove cu konstrukcije prebace na sam početak rečenice, da bi bio tačan. Ali, ako to uradiš, ta cu konstrukcija zauzima prvu poziciju. Zatim ide zarez, a u tvojoj glavnoj rečenici glagol mora stajati na drugom mestu, znači odmah posle zareza. Zatim ide subjekat. Imamo inverziju. To je kao da je onaj zarez ogledalo. Beispiel. Um pünktlich zu sein, stehe ich früh auf. Ohne zu fragen, hat er mein Buch genommen. Klijentu moj, naučio si ko plaća ulaznicu, a ko ima VIP tretman. Korišćenjem ovih cu struktura, tvoje rečenice postaju logički povezane i elegantne. Ali,
Da bi znao gde da spakuješ onaj glagolski sendvič, moraš da treniraš. Zato pravac u opis ovog videa. Preuzmi našu aplikaciju Pix to Speak, skini skriptu za podsjećanje na pravila. I obavezno rešavaj zadatke u radnoj svesci. Prazne karte te tamo čekaju, a ti ih moraš popuniti. Premijera je završena. Savladao si saobraćajna pravila za glagole i pokazao visok nivo nemačke sintakse. Ali do sada smo učili kako da povezujemo glagole. Kako da povežemo dve ideje koje su proporcionalno zavisne jedna od druge. Kako da kažeš, što više učim, to bolje govorim. U sledećoj lekciji vadimo gramatičku vagu. Učimo jednu od najelegantnijih konstrukcija. Je desto. Uči sa logikom i vidimo se. Ćus!